ti je druga stvar, tebe neko drugo. Znaš, ti uđeš da bi napravio mir u kući, kao meni ne treba da se svađa, jer Miki hoće ovde da ostane što bezbolnije, što duže, razumeš? On neće se zamerati s ljudima, a ja to ne mogu. U prvih meseci. Kogod mi nešto kaže, razumeš, da skočim i cvikali su meni, povalila sam da sam krana. To su mi rekli drugi ljudi, ja krana, verujem. To je problem. Slušaj, pogledaj ovamo ti, što te majka gleda. Tu mi gleda. Jesi rekao da bi pljasnuo Sašku? Ne. Dobro, to je njegovo pravo da ovo kaže. Dobro, a njegovo pravo i da ponovi. E, ona je meni ono, ako mi se sad malo smešno zvuči, ali mi je ovde stvarno inspiracija, vrate, i ono neki kao zdrav razum, kakav bi ja trebao da budem u stvarnosti. Znači, kad uđem u neki bedak, samo vidim Sašku, kako ona nju boli kompletan jajnik za sve ovde. I onda ja, ono, bukvalo kao, brate, iskulira, viš da nju boli dupe, ono, znači, iskulira i ti. I vratim se u taj neki pozitivan fazon. Ona je retka osoba koja može konstantno da bude mi rođio u svakoj čorbi, a da ne izgleda kao neki ludak, kao neki psiho ovde, što smo imali i Smilju i Jelenu i tako to. Stvarno, njene vrline su to što ima toliko godina, a uopšte ne svrstavam u ove starije žene. Tu je bukvalno ko ortak. A mana je što, eto, to meni lično ne smeta, jer ja sam se izborio s tim još druge nedelje ovde. Kad sam bio vođa, znači mana je kad si vođa, brate, nije nikako sve jedno kad je Saška za stolom. Znači, uđe previše malo u tu svoju ulogu i ono ume da iritira. Mana je što, meni lično je mana što mi uvek otera Mikija, brate, iz kuće kad god dođe ovde, brate, ono. E, nije, to je, kako kome, meni lično je mana, zato što hoću da bleji malo u kući, da nas kolektivno zasmejava. Ova ga odmah poprckuje, on izađe napolje. Eto, to je druga mana, treća mana. Treća mana opet vezana za tu njenu ulogu, što ume da bude suro. Opet ne prema meni, pričam generalno prema ljudima i eto. Toni Soprano. Toni Soprano, bukvalno. To za naduvanost. To, mislim, ti naduvanost, ti si, vidi kad... Ajde ti o Bori. Jao, šta sam reći o Bori, Boro, lepi Boro. Prebacila je Keva, reći od mana vrlo, ti se zaboravit ćeš vrlo. E, pozdravio bi svoju mamu i rekao bi da svi zaprate Šampanj Papija i Dom Filipa. Pozdravljam i ja svoju mamu. Sad menjamo mamu. Ovako, Bora je neko ko... U ovoj kući mene najviše nasmeje, pored naravno Fiće i Milana. Ajde. On je najduhovitiji po meni. Ajde, menj, ajde. Veselog je duha. Veliki šoumen, zabavljač. Ne znam šta drugo da kažem o tebi. Neću puno o tebi, da te hvalim. Da se ne pokvariš. A što se tiče mana, mislim da si nestabilna ličnost. Nestabilna si kao ličnost. Okrećeš vodu, navodiš vodu na svoju vodenicu u raznim situacijama, kako tebi odgovara. Voliš da lažeš, da mažeš, da petljaš. Malo si kvaran, malo. Ali bez obzira na sve to, ja te volim. Hvala. Eto, kratko i jasno. Evo, Marko DNK. Matora. Ne, Matora, sede. Si ti ili? Da, Matora je bila onda. Sedi, ajde, sedi. Evo je posle poštede. Prošla pošteda! E, ovako. Ide. Matoru znam ceo život, evo ovako. To mi je sad lakše nego da kažem za Marka, ali dobro, mogao sam i za njega. I za Divnu sam pripremao, mislim da neće se vrati. Pa Matora je... I ovako, prvo njene vrline su to što je jako iskrena. Brla. Jako je iskrena osoba, pravedna. I tu je za prijatelja, znači uvek je tu za prijatelja mu pomogne, nikad ga ne bi izdala. Jedna osoba koja sve radi srcem, to može bude jednu ruku i čak i mana, ali da kažemo, to je meni i vrlina i mana koja matura, to je tri. Njene mane su mi to što kad popije, ne zna šta radi. Zna, ona odlično. Nekad je agresivna, nije u stvari takva osoba. Mnogo veruje ljudima.
Bravo, Boro, jebote, ti mene stvarno pozavljaš. Da, da. Da znate, ceo nacija. I lako se otvara. Ovaj. Brzo se otvara, onako, kad nekom poveri, brzo se otvara, to što je Mana nekad, nekad kaže nešto što ne treba, pa se ugrize za jezik. Eto, to je dovoljno. Bravo, svaki čas. E, tako. Brate! Nemo. Kume! Hoćeš nalicu da ti donesem? Mogla bi, stvarno. Marko Denka. Ovako, Marko, ja ne znam odakle da počnem, imaš ih puno. Uglavnom, lenčuga si, ništa ne radiš, ne poštuješ skoro nikog, pa čak nekad u nekim situacijama divnu, što me izuzetno nervira. Onda, šta još? Okej. Pa, šta još ima Marko? Uglavnom si najviše, pa Mane, da, lenčuga, bezobrazan si, drzak. Seljački pokvaren. To tek, bravo, to. Seljački pokvaren. Bravo, ali najgore od svega što je jako povodljiv, jako. Ono, može da manipuliše s tobom kogod želi, kogod ti malo priđe i dati pažnje, može lako da manipuliše. Ne kažem da ne može i sa mnom, makice, ali dobro. Sve te je. Ovaj, kako se zove? Brojile su ti to što bi mene hefto, ja bi tebe. Opa, opa. Ne, brline, svidjelo mi se, mogu da kažem da jedna situacija koju sam videla što mi se jako dopala kod tebe, to ne može niko da ospori, da, kad ti je ćerkica došla, tvoje, da, jako je emotivno i to, jako mi je drago što si vezan za nju, što je normalno. Neko bi mislio da to nije tek, tek tako, da ste ovakvi, da ste onakvi, ali se baš vidi da si... I to me je baš pogodilo, čak sam i ja suzu pustila i jako mi je drago to. Drago mi je što planiraš još da imaš dece. Pričao si mi jednom prilikom da ne daš divna kući, da pazi na dete, sve, a da ti radiš i donosiš pare kući, to mi je isto super što radiš. Neko bi, koliko god da si ovde lenji da nećeš da radiš, to je jako, jako dobro. Pa da pričaš o meni, jebote. Pa ne znam šta, pa ja ovde nemam... Jebla si čovjeka dva puta. A dobro, to mi je pričao, pa sad kažem, moram da ga pohvalim, jebik. Malo, mora da mu da... I nadam se da poštoješ šta ti dođe, tašta, da, poštoješ i voliš. Eto, dosta ti je to. Svašta, svašta, ne voli me tašta. A ne voli, tašta. Njemu svaka čast. Ajde, s tim terom kas. E, za divno. Za divno, ajde. Ovo je najlakše, ti ženu treba. Moje ženče, ona dobra, dobra, vredna i voli da radi. I da vara. I vara, da. Neverna, neverna. Nisam to rekao, hoćeš da radi. Nisam to rekao. Pa to je jedno to isto, vredna voli da radi. Vrlina hoće da širi porodicu. Dobre. Osoba vredna i voli da radi po kući i sve ovako da pomogne se. To je jedno ti isto vredno. Može bre. To je to. Mane. Moraš žena su da radi. Tvrdoglava mnogo. Tvrdoglava. Ljubomorna i to mnogo, ali ne pokazuje to. Dobro. Pa shvatila da ovdje nema potrebe da pokazuje. Ne pokazuje to, ali ljubomorna i to opasno, to znam, nego ne pokazuje. Voli da vam. Voli Žikinog sina. I treća je, ne bi me prevarila s nikim. Tako. Kako kad te prevarila? Kako kad te prevarila? Imaš kratko pamćenje. Ne zezar, pa ti si zahvaljujući tome i popularan i došao si ovdje. Pa ona me prevarila onda jedan put, a više, nikad više u životu. Ovdje u pismu piše kompletan utisak. To Mana. Mana. Mana što neće više te vara. Mana. A, misliš, ako neće ona tebe, ne može onda ti nju. Ne, ne, ne varam ja više ni nju, ni ona mene. Čekaj, Dina, jesu ti prevarila, samo sa Ždiki. Samo jedno. Čekaj, Mana je što neće da te prevari više. To je Mana. Da, da. To je Mana, znači treba da te vara. Ne. Mana je što neće da te vara. Se okupa. Ne, lijepo si. Ne, ne. Marko, rekao. Ne, ne, lijepo i nema da ga diraš, brate. Lijepo si. Nije. Nije i ovaj... I Marko isto. Džabi, Bože, pokušavaš koliko hoćeš, a ne da dobiješ... Dobro, ja da rekao ti ne zeli. Možeš da pokušaš kod mene mnogo, ali neće da dobiješ to. Pokušaš, ali ne da dobiješ ovo. Marko, šta ti je to?
To jedno jutro sam... Jedno jutro... Pa rekli bi... To prekiče bilo... Budio sam, divno sam budio i golicao sam je i ona kaže pusti me ovaj sanjiva sam ovaj... Nemoj da me diraš dok se ne rasanjivim. I ja sam je golicao i ona se odjedan put okrenula i tu me ogreba. A nije strašno, dobro. Manju to kao manu, da grebe muža da dođe s njim. Koje su je mane, ponovi mane. Agresivna. Dobro moro, brate. I agresivna. I ovaj... Zato te ogreba. I digresivna. Ima još nešto. I ovaj mana ima ovaj što... Što puši stojeći. Što ovo vreme. Što stoji u fiću. Čekaj, na vrh jezika mi sad... E, četvoro sekunda, može četvoro. Ovaj... Boli previše sve. Dobro, ajde, dobro mi si rekao, mami. Čekaj, jede 12 kobasa. Pusti ga na vrh moje. Mora vrline da kaže, nisi rekao. E, pojede 8 viršli. Ješnja. Pojede 8 viršli za doručak. Nisi rekao. Nije to. Koje mami? Evo, sad će ovo. Dobra je ljubavnica. Ona je za mene dobra žena. I nikad više neće da me prevari. A, budi siguran. Čim bar ne bude teo. E, to što je bilo pre, što sam ja nju varao, ona mi vratila i više neće se ponoviti. Smeti se ovo. Neće. Ona se zeza ovako, a nikad više neće. Gledat ćeš kad dođeš kući. Nikad ne zna koga divna gleda. I ona ovaj... Ona po trojicu može. Ona gleda ovako, jesi da gleda i hoće da se zeza i da se šali, a nikad ništa više neće da ima znika. A ovo što samo jedan put me prevarila, to mi vratila dug i... Pa oni je vukne često ludeva i tim lopatama. Ja sam... Čup si, Zorana! Neko je da je doglava. Marko, šta misliš o Jeleni Golubovi? Marko, sjeći Marko! Doglava! Marko, neka agresivna, divna... Ja sam... Pa nije rekao svi Berlini. Marko, 20 puta bolji za ovaj njih. Ja sam rekao da ovaj je bilo pre što... Bilo što... Dobro, ne pričamo o tvojom braku i seksualnom iskustvu. Bilo to što pre što ona mene prevarila, to što sam ja nju uvarao nekako kuda, ona meni to vratila i više od toga... Marko! Niti ja nju uvaram, niti ona meni. Od tada niti varaš ti, niti one. Zorika, Matora, a šta ti uvarao? Samo po sebi. Ustavi još jednom, reci ono što je bilo, zaboravljamo. Berline i mane. Rekao je. Ajde, ti Milicu divna. Iskrena. Poštena. Vredna. Mane su joj... U nekim situacijama je svađalica. Ako neko dira. Neki put je dosadna, neki put baš puno priča. I neki put, ne znam da li je agresivna, ali možda pokaže. Meni pričaš ili Milica? Meni. Bravo. Zahvaljujem, divna. Tačno, sve si povadila. Pa ozbiljno, brate. Pa ozbiljno, brate, odakle. Za to da postavljamo krug i svi da idemo nazad, da vratimo svima. Iskreno mišljamo. Pošto nije gospođa... Gospođi Samaca nije tu da bih nju komentarisala, mada bih voljela da nju komentarišem. Dobro. Janjuš je specifičan po svemu. Njegov smisao za humor je specifičan toliko da je osvojio svo gledalište. Janjuš je osvojio svo gledalište svojom specifičnošću. Ta specifičnost iskazala kao njegova pozitivna crta ličnosti. Izvini samo da kažem ovim što glasaju za mene. Ovo je samo ove nedelje ne glasaju kad sam gazda. Sljedeće nedelje nastavljaju. Dobro, naravno. Glasajte za Janjuša, on je genijalan. Da znaju. Ta specifičnost u izlaganju, ponašanju je samo njegova vrlina. I ja to pozdravljam. Druga vrlina je njegova nežnost koju duboko krije u svom srcu, a to smo svi vidjeli onog momenta kada mu je ćerka došla i kada je reagovao kao najemotivniji čovjek na svetu. Suze su mu išle na oči. Naravno. Mnogi nisu u stanju da to pokažu jer ne osjećaju to tako. On to osjeća i on se nije stidao svojih suza. Naprotiv, on je bio srećan što njegov organizam reaguje na takav način njegovo srce. Svaka ti čast, Janjuše. Treće, njegov veliki trud da bude domaćin, da skuva spremi sebi, iako nije vičan tome. Ja to poštujem kao žena sa ove vremenske distance. Četvrto,
što je vezano za negativnost, to je njegova poročnost. Porok prema pivu i porok prema kocki. Kakavilice, porok prema alkoholu. Porok prema alkoholu i porok prema kocki. To je jedno. Drugo, njegov način da na jedan specifičan način žedno tebe prevede preko vode da dođe do svog cilja. Do svog cilja. A cilj je, na primjer, neko materijalno sredstvo ili bilo šta nešto što će njemu da napravi ćef. Ne razmišljajući o tome da će možda da povredi nekog drugog. Znači, ima tu, ali malu dozu, zato što je ne iskazuje na jedan tako agresivan način. Na jedan agresivan način. Nisam primetila. Treće, pa dobro, ti si kratko ovde, ja sam sve vreme sa njim, onda kad je on ušao. Ono moj rođak, tetica, dosta. Tetka. Još jedna osobina, to je možda jedna trunka neurednosti. Nekada je on u pitanju, nego stvari oko sebe kada su u pitanju. Ja bih možda njega zamolila češće da sređuje svoj ormar, da sređuje oko sebe i da ne razbacuje to nešto. Eto, to je to nešto što meni smeta. Ništa drugo. Ništa drugo. Tri Berlini i tri Mane, ne razumem. Bravo, Milice. U suštini si tačna. Ne volim pivo da pijem, ali kad nema viski, popijem te. Pa dobro, tu se slažem. Zašto majmun u moj viski, ali nema ga? Ja napolju ne pijem, rijetko kad pijem napolju, moram ti sad to priznati, a i ne kockam više. Baš dugo godina, a što se tiče alkohola napolju ne pijem, a ovdje jednostavno dođe srijeda i nemam šta da radim, tako da popijem. Napolju popijem jednom u 2-3 mjeseca, to je iskreno da ti kažem. To je generalno i to jedino zna moja žena i moja porodica. O nekim kratkim crtama tvoje ljudi misle ako ja volim, da ti objasnim, ljudi misle ako ja volim kafanu i volim tomu zdravlju, ja voli život. Voli život. Jednostavno ne pijem, napijem se jednom u 2 mjeseca i to je to. Ovdje pijem od muke tom srijedom kad dođe da malo danemo dušom i to je. Hvala na objašnjenju. Da znate, to vam je živa istina, ja ne lažem. Što se tiče Jelene, reću prvo ove pozitivne stvari. Prvo što ću reći, to je izdržljivost. Jelena je nevjerovatno izdržljava osoba koja u stvari u suštini ne može niko da dođe u tu situaciju, da ide preko svih, da je gaze svi, da ona gazi sve, da se svađa sa 30 ljudi, to je po meni velika izdrživost. To ne može svaki iskreno da uradi. Živi šampioni, oni daju taj comeback. Znači, izdrživost može da bude i u jednom drugom. Znači, u suštini si izdržljiva. Kakav comeback, feedback. Izvinjavam se, feedback. Druga stvar, elokventna, veoma. I treća stvar, koja druga, izvini? Elokventna. Hvala. I posvećena dosta ovom poslu kojim se bavi u nekim situacijama gdje svak ne može to da iznese iskreno. Malo je ljudi koji taj posao bi mogli da iznesu, ko što bi ti, u suštini ovdje ima par osoba koje to iznese, ti si jedna od tih koja je posvećena, zna šta radi ovdje, sigurno nisi došla da budeš dobra djevojka, da se druži s nama, došla si iz nekih drugih razloga. To je prosto i jednostavno, tako da si posvećena tome što ti radiš. Onda negativne stvari, ovdje to su foliranci veliki manipulator. Pa eto, ja folirant, manipulator. Znaš dosta da lažeš, da izmišljaš. Veliki si spletkaroš. Veliki si spletkaroš. Baš sam ja spletkaroš. Ozbiljno. Pa kako nisi, na primjer, jesu? Kako stvari svoju korist? Šta je spletkar? Pa okreć. Na primjer, spletkar ili da bi se posveđao... Jel tebi spletkar... Tebi je spletkaroš da posveđaš Marka. Ako su već stali ti, onda njima dodaješ da bi se oni... To je spletkaro. Znači, ti spletkariš njih da se oni opet posveđaju. Da bi ti gledala i uživala u tome i branila Marka. Razumiješ, to ti je... To je jednostavno tako, razumiješ. To ti je tako. Eto, toliko o Jeleni, znači... Da, da. Završen. Sastanak je završen. Majko, da sam ja spletkarila, sam